manje fizičkih kontakata. Od početka epidemije to je jedan od osnovnih načina sprečavanja širenja virusa. Tako je od marta broj ljudi koji rade od kuće povećan za nekoliko puta. Marko Tamburić zaposlen je u IT sektoru. Živi na relaciji Pirot-Kruševac-Beograd. U sva tri grada poslednjih meseci dom mu je i kancelarija. Radi se normalno, znači kao da si u kompaniji tamo, po ceo dan imamo neke video pozive ili samo audio pozive i u suštini ideja je da ostane ista produktivnost, da se posao završi kako treba i to je do sada dalo odlične rezultate. Ono što fali, kaže, je živa reč u kontaktu sa kolegama. Postoje trenuci gde prosto ljudi bi trebalo više da razgovaraju o nekim stvarima, a onda kada su online, nekako se sve to usporava i teže ide. Znači, u zavisnosti od oblasti o kojoj se priča, ti bukvalno bi trebalo da nekom objasniš nešto, da nacrtaš i tako dalje. Od 24. novembra važe i preporuka da se svima kod kojih to radni proces dopušta omogući rad od kuće. Komentarišući ovu meru, ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je da se time smanjuju kontakti, ali da to znači i manje gužve u gradskim prevozima. Rad od kuće zakon donekle definiše. U članu 3 Zakona o bezbednosti i zdravlju na radu tačno je propisano kakve su to prava i obaveze i odgovornosti u vezi sa bezbednošću i zdravljem na radu. Znamo da se sve to bliže uređuje kolektivnim ugovorom, opštim aktom ili ugovorom o radu i znamo takođe da prema postojećim propisima poslodavac može da uredi rad od kuće zaposlenom tako što će sve uslove koje se odnose na bezbedan i zdrav rad propisati ugovorom o radu ili svojim opštim aktom, pravilnikom o radu ili pravilnikom o bezbednosti i zdravlju na radu. Ovaj način obavljanja posla nameće i nova pitanja i za zaposlene i za poslodavce. Nepoznanica je kako striktno definisati i kontrolisati bezbednost i zdravlje na radu. Takav propis za sada ne postoji. Vodič je prvi korak pisanog uređenja. Uprava za bezbednost i zdravlje na radu priprema jedan vodič za bezbedan i zdrav rad pri obavljanju rada od kuće, za koji se nadamo da će pomoći poslodavcima i zaposlenima u organizovanju bezbednih i zdravih uslova na radu i rešiti određene nedoumice koje se odnose na obaveze i odgovornosti poslodavca, ali i prava i obaveze zaposlenih. Ministarka najavljuje da će vodič biti objavljen uskoro.